Ok, kec, vreme je da nastavimo tamo gde smo stali. Srećom, stvari su bile dosta dobro. Ja sam bio skeptičan da imam neki bug, međutim nikakvog buga nema. Ajde vidimo sad gde smo. Dakle, ovako, sad vidite ekran, sad vidite program. I sad vidite rezultate programa. Ovo je bila poenta, hteo sam da vidim kako mi izgleda kontura. Za razliku od Octave-a, gde sam vam pokazao što dobijete kao konturu, jednu vertikalnu liniju, ovde imate nacrtanu celu konturu. Posle ćemo da dodamo i malu konturu, takozvanu obilaznicu, koja se ovde ne vidi. Ja sad ovde pažljivo zoomiram, Je li vam jasno gde će bude obilaznica? Ovde. A pazite, ovde je raspon od samo jednog stotog do sto, to su četiri dekade. To nije tako reći ništa. Međutim, vizualizacija toga je prilično veliki problem. Drugo, zašto sam se ja zabrinuo? Ja sam se zabrinuo, kažem, čekaj, ovde ne vidim luk. Zašto ne vidim luk? Zato što mi je rov na luku konstantno. Ovde imam samo peo sam se, dakle, to je uzlazni deo imaginarne ose, silazni deo imaginarne ose, dakle, to je okej, to se sve uklapa. Dakle, šta je silazni deo? To je uzlazni deo kad pođete od minus R do malog R, do minus malog R. Naravno, puta i ovde. Ok, da li to možete da vizualizujete, ne znam. Ali to mi je bilo želje. Ali ne vidi se luk, Zašto se ne vidi luk? Pogledajte ovo. Pogledajte da ja na luku imam 181 tačku. Koliko imam po R-u i velikom R-u tačaka? Sad čujem, Bože, koliko. Hajde da to spustimo, da ih umerimo, da budu istog reda veličine. Neka ne bude toliko. Tamo je 181, neka ovde bude 201. Kontroli se. I ja uzmem i ranujem istu stvar, sad će biti fora da sam ubio program. Dakle, Nyquist od T, šta mi je rekao taj Nyquist od T? To je ono što mi je kao krivu pokazao Octave. Jedan zvaničan program, onako poznat, sa control package-om koji su radili ozbiljni ljudi, jeste samo što to meni ne govori kako meni izgleda kontura. Vratim se sada na moj program, i to je razlog zašto sam napisao moj program, a on se nalazi ovdje. Sad ga ravnam polu ravan, hop, vidite sad šta je razlika, ovaj ravan deo. A što ja nisam vidio taj ravan deo? Prvo, ja nisam snimao energetsku elektroniku dva reda, verujem, manje od nedelju dana ili tako nešto. A da vi mene pitate šta sam ja pisao u tim programima pre nedelju dana, ja sada, kada sam počeo da snimam predavanje, pojma imao nisam. Nigde su mi ti programi, ni šta piše u njima, čisto da znate kako stvari funkcionišu u praksi. Naravno, treba li da vam kažem da svake godine predavanje izgledaju iz istih razloga potpuno različito, jer je meni veći posao da tražim beleške za predavanje od prethodne godine gde su mi, nego da ih invent na licu mesta. Tako da, evo sad primjera od nedelju dana. Ono što je mene zbunilo, zbunilo mi što ovaj deo nedostaje. On je bio tu sve vreme. Ali se nije video. Zašto se nije video? Zato što sam imao mnogo više tačaka po vertikali. Zašto? Zbog kontinualizacije. Pogledajte kako vam sada različito izgleda 1 plus T od S. Ovo ovde, što izgleda konstantno, nije konstantno, nego je skoro konstantno. I pogledajte kako se faza menjala. Od skoro 90 stepeni do skoro minus 90 stepeni kad ste išli po ovom. Kada ja uzmem i vratim numeriku na veliki broj tačaka, 1, 0, 0, mislim da je ovako. Samo promenim parametre, dakle, ništa u strukturi programa nije. Promenim, 0, ne znam, evo je kriva. Vidite da izgleda, vidite, ovde ima malo strmine, očigledno sam jednu nulu stavio manje sada, i evo, pogledajte kako ide promena sada. Uzmem i dodam još jednu nulu, mislim, ne računam ja, računa šta nas tiče, uzmem i spustim ponovo, dodato nula nestavio na pola, ups, evo ga, to je ono što smo imali prošli put. Fantastično izgleda, luk ne vidite nigde. Zašto ga ne vidite? Zbog kvantitativnih parametara. E, to vam je numerika. Ali to mora da vam prođe kroz ruke. To ne možete da naučite tako što će neko da vam priča na tabli i da vi ne probate. Zato postoje domaće zadaci. Ja ne mogu da stojim vama iznad glave i da vas teram da vodete po tastaturi, ali jedini način da naučite da vozite je da sednete za volan. Jedini način da naučite da programirate je da sednete za računar. Doduše, u moje doba se nije učilo tako, ali morate nekad nešto i da probate da biste stekli osjećaj šta je lako, šta je teško. Ok, to je to. Sad imamo dovoljno tačaka i možemo da teramo dalje. Dakle, ideja je bila da sad dodam jedan luk i kada sam dodao jedan luk koji još uvek ne zatvara konturu kako treba,
da vidimo šta se događa sa drugim funkcijama. Sad ste videli kako izgleda kontura. Jedna od divnih funkcija je 50. Šta je 50? To je funkcija prenosa iz Platonovog sveta prenosnih funkcija. Funkcija prenosa. Zašto iz Platonovog sveta? Zato što ona pojačava 50 puta i fotone, i gama zrake, i šta god bilo. Gde god, kakva god funkcija prenosa, njoj će morati da pada amplitudska karakteristika sa frekvencijom. To može da se desi, sačuvaj me Bože kada, na gigahercima koji vas uopšte ne interesuju za vašu kontrolnu petlju. Ali sve jedno, to može da vam napravi nestabilnost. Setite se onog primjera sa pozitivnom i negativnom povratnom spregom, kad sam kritikovao pozitivnu i negativnu povratnu spregu, gde sve divno funkcioniše ako pola nema. Ali ako postoji ma gde da postoji, na terahercima, on će da vam napravi nestabilnost. E, to je problem. Hajde vidimo sada u Platonovom svetu automatičarskih ideja kako izgleda funkcija prenosa 50. Uzmite to da plotujete kako ide po kontrolu. Hop, polu ravan, nula nestabilnih polova. Kao što vidite, T od S ravno ne može ravni imeti. Koliko je to? 34 decibela je 50. 100 je 40 decibela, prema tome tu je negde, slaže se, faza nula ne može dobiti. Dodato nula nestabilnih polova, gde je moja kontura? Pa nema kontura. Kako je mogu da vidim uopšte nekakvu konturu? To je figure 2, to ćete da vidite. I evo kako izgleda 1 plus T. Otprilike, isto što je ovo, 34, ovo je malo jače od 34, jer gleda se veće daljine, nije 50, nego 51 pojačanje viđeno, faza je 0. Kako izgleda Nikvistova kriva? Nikvistova kriva je sada kolapsirala u Nikvistovu tačku. Gde je to tačka, to možete da vidite gde je dvojka. Zašto morate da znate programiranje, da biste znali da intervenišete u ovakvi program? Evo ovako, ja ću ovo to comment out, ovo ću to comment in, Ctrl S, radimo ponovo. I, evo ga, Rafalo, evo mi tačka. Dakle, da ga malo zoom auto, ne može li da se zoom auto, evo je pan. Dobro. Nemam pojma, ne snalazim se baš ovome, ali gde je tačka? Evo je ovde. Koliko ste puta obišli? Nula puta. Koliko ste puta obišli ove koordine? Nula. Koliko vam je broj nula minus broj polova? Nula. Dakle, sve vam je nula. Dakle, zeros minus polov s vaše funkcije prenosi nula, dodato je nula nestabilnih polova, ovo vam je plot konstanta. To je divna jedna funkcija prenosa, jedini problem koji ona ima, tj. Mi sa njom, jeste što ne postoji. Da takvu funkciju prenosa ima, nikad ne bih imao problema sa negativnim i pozitivnim povratnim spregama, samo bi takve funkcije prenosa koristio i sve bi, cela automatika bi bila glatka i jednostavna. Nažalost, nisu tako. Ok, sledeća stvar je 50 kroz, to je onaj primjer o kome sam vam pričao, imam pojačanje A, i vratim u pozitivnu povratnu spregu, negativnu povratnu spregu, evo sad dodam jedan pol. I taj pol je u omega p jednako 10. Ctrl S na to i ajde vidimo šta će da se desi kada pustim pol ravan. Pustio sam pol ravan, ups, evo ga. Pogledajte kako ovo lepo izgleda. Dakle, ona zaravan o kojoj sam vam pričao se ovde ni ne vidi. Dakle, šta je ovo? Ovo je T od 10. Dakle, to mi je amplitudska karakteristika u decibelima i fazna karakteristika vaše funkcije prenosa. Ali ne u frekvencijskom domenu, nije crtan frekvencijski, usput, by the way, gde je frekvencijski domen? To je ovo. Odavde, počeo sam od nula. Ovo vam je frekvencijska karakteristika. Ovo vam je mirorovana frekvencijska karakteristika. Ja sam se zbunio zato što danas ceo dan snimam neke frekvencijske karakteristike filtera propusnika visokih frekvencija, pa oni uvijek izgledaju ovako. Ovo je filter propusnih niskih, on počinje konturama. Gde je počela kontura? Ovde je počela kontura. To je ovo parče, ovde Nikvistova plota. I tu je što. Šta je bilo sa faznom karakteristikom? Evo je ovde, do minus 90 stepeni. Onda ima onaj deo koji se ne vidi, to je vertikalni skok, to je prolazak po luku. Međutim, taj prolazak po luku se tekako vidi ovde. Dakle, ovo nećete da vidite nikada kod Nikvista iz Octave-a. Gde je Octave, ili živ Octave još uvijek jeste, ovo nije Octave, ali ovo jeste Octave, kažemo ovako, šta je T, je jednako transfer function od, koliko je bilo ono, ono je bilo 50, sad ne zaboravio sam ovom trenutku, 50 i 10, dobro, evo ga, transfer function od 50 gore, je li tako, nije 5, nego 50, a dole će biti, dole će biti šta je, ide, S, to je jedinica, a onda ide
samo polako, malo da to preračunam. Dakle, to je 1 plus s kroz 10, dakle nije ovde 1, nego je, šta se to pravi, 1 kroz 10, ovde će ovde prihvati, jer nije toliko glup, i ovde će da bude 1. Sumnjam da smo to dobili kako treba, to je to, alfa, omega, jeste, ono što smo hteli. I sad kažem, Nyquist od toga te, da, evo ga. E, pogledajte kako lepo izgleda. Lepo izgleda, super. Šta vidite ovde? Ovde vidite jednu rupu, ta rupa vam verovatno potiče od malog luka koji ne postoji. Dakle, a šta je ovo? Dakle, kada su frekvencije niske. Dakle, tu mi je rupa u potu. A ovde? Nema velikog luka. Gde je te veliki luk? Sašte da ga vidite kod mene na programu. Dakle, veliki luk, hajde, gde si veliki luk, evo ga ovde. Naravno, ja sam iskarikirao celu stvar, zato što kod mene je gornja frekvencija drastično niska, dakle ona je 100 da biste videli taj luk, ali to vam je puno objelazno. Šta je pojma? Koliko je zero minus pols? Zero minus pols ja sa ovim mogu lako da odredim. Zašto? Zato što da nisam stavio obilaznicu, sam pojma, evo, gde ne, taj. Ovaj. Zero minus pols je 0, što će reći da meni funkcija prenosa nijednom nije obuhvatila koordinatni početak. Hajde vidimo gde se to vidi. Gde se to vidi? Sličica, ruka. Tako. Krenuo sam sa 0. Pa onda ovde, dakle frekvencija 0. Pa raste frekvencija i onda upadam sa minus 90 stepeni u koordinatni početak. Međutim, tu me sačeka veliki luk. Obiđem po velikom luku, koliko sam puta obišao, 0 puta. Da sam obilazio u suprotnu stranu, obišao bih, međutim nisam. Šta je problem? Ako ne modelujete veliki luk, ovde nemate mali luk i nemate jasnu sliku da niste nijednom obuhvatili koordinatni početak. Pardon, taj koordinatni početak nije ova crvena tačka, čekajte, zoomim jednom. Taj zoom će biti glavni problem za Nyquist. Evo vidite gde je kritična tačka, a vidite kako ste vi obilazili. Mi smo zapravo obilazili ovu tačku, 0.0, i vidite da je nismo obuhvatili. Prema tome nema, razlika broja polova i nula je nula. Koliko ima u toj konturi. Dakle, u toj konturi nema nula, nema polova, samo dva. To smo završili. Ok, to. Isto tako nismo obuhvatili ni ovu minus jednu tačku, prema tome neće biti nikakve razlike u broju polova. Šta je ovo? Ovo je ono što mi treba da bih odredio priraštaj broja nestabilnih polova, to je za 1 plus deo 10 frekvencijski plot i to smo završili. Ok, to je to. Jedna jednostavna funkcija prenosa i sve očekivano. Vidite razliku odnosu na te. E, ovo je malo drugačije. Ovo malo drugačije je slučaj 0.5 sa s minus 1. Ovo vam je funkcija prenosa koja je samo po sebi nestabilna. Ona ima pol u s jednako 1. I to je odvratni eksponencijalni pol, to kad uključite, to će samo da sevne u jedno zasićenje, u plus ili u minus i to. Ok, kontrol S na to i, ovo sad će me napadno jezik u slovci, kako se to kaže, kontrol S na to. Dakle, pol ravan, kaže, broj 0 minus broj polova je minus 1. Ok, to se slaže sa mojim teorijskim predviđenjem, dakle, to nije ništa sporo. Dakle, znam da imam jednostavna funkcija prenosa, znam da imam 1 pol u desnoj kompleksnoj poligrami, znam da nemam 0 u desnoj kompleksnoj poligrami, sa odnog. To je to. Kako izgleda moja funkcija prenosa? Amplitudska karakteristika super, jer za amplitudsku karakteristiku to što je taj pol u desnoj poligrami ne misli ništa. Gde se vidi? Vidi se na faznoj karakteristici. Ova vertikalna linija mi je kretanje po velikom luku i onda posle toga ide mirorovana, evo ovde vidite da je mirorovana, funkcija prenosa, ono konjugovano se vidi ovde. Ok, to je to. Kako izgleda vaš Nyquist? Kaže, dodato je 0 nestabilnih polova, što je tačno. Dodato je 0, ali ja sam već imao jedan nestabilan pol, to je meni sistem i tako nestabilan, to je to. I sad, gde ima tačka, evo je tačka minus 1, 0. I to smo završili, dakle, nikakav problem nema. Dakle, evo, pogledajte, kako mi izgleda Nyquistov plot, polarni plot, i evo vidite luk gde se vidi. Evo ga veliki luk. Taj veliki luk mi je obuhvatio korijen.
kako izgleda jedan plus TLS. Ništa posebno, sve potpuno normalno, funkcija prenosa, sve sa sebe. Funkcija prenosa, pogledajte kako od jednom, od minus 6 na DC-u počne da digne na visoke frekvencije, tipično na stabilnosti. Ok, ali sad da probamo malo da pritegnemo taj pol, i to ćemo da ga pritegnemo tako što ćemo da stavimo pojačanje da bude 4. Kontrolne snimlja to, kontrolne snimlja to, i sad kažem ovako, jedan polugrado, ups, i evo se. I šta kaže, dodato minus 1 nestabilnih polova. Aha. U tome jeste forma. Dakle, šta to znači? Evo kako izgleda TLS funkcija prenosa, sve isto. Samo što je malo podignuta na gore, jer je pojačanje veće. Ok? Obuhvatio sam kritičnu tačku, ali sam je obuhvatio tako što sam se vrteo kontra kokve strane. To bi trebalo da se uzme, da se nacrta, to bi bilo super fora. Međutim, ja nemam potrebe da to crtam, jer ja imam to već u podacima. Evo kako izgleda 1 plus TLS i evo kako izgleda vaša karakteristika. Dakle, vaša karakteristika, ovde bi naravno što zbio da se ovo prčence vidi. To može da se vidi ako ja smanjim broj tačaka po jota omega delu, pa će onda da se vidi to prčence. Možda ću što se radi tu i gledati sada, vidit ćemo kako se gleda s vremenom. I pogledajte šta je bilo. Dakle, imate priraštaj za od minus 0,5 do 0,5 faze. Što će reći, obrnuo sam, obuhvatio sam u klokvoj stranu, minus jednom, prema tome ja sam skinuo jedan nestabilan pol. Šta vam je ovo primjer? Ovo mi je primjer relativnosti Nyquistovog kriterija. On vam je omogućio da vidite kako ste mogli da stabilišete nestabilan sistem povratno spremno. To vam je tipično za vojne avione koji su nestabilni, jer zašto se rade nestabilno? Oni se prave nestabilno tako da čik probite da upravljate bez povratne sprege s njima. Mislim, onda da se strmeknete na jednu ili na drugu stranu, a ideja je da oni budu više manevrabilni. Međutim, to što su manevrabilni znači da su oni nestabilni, da vrlo lako odleću na jednu ili na drugu stranu i zbog toga se oni aktivno stabilišu. Inače, da avioni su omogljena tema u automatičarskim knjigama, autopilot je glavni izvor primjera za sve i svašta. Okay? Dakle, stabilizacija. Ovo je ono gde sam zapeo prošli put, a to su ovi vinovi mostovi. Dakle, 2, 3, 3 je graničan slučaj, evo ga 3.01, ja mislim da će 3.01 kao pojačanje sad glatko da prođe, mislim da sam to snimio prošli put, ajde da radimo polu ravu, dodato 2 nestabilna pola. Dakle, prebacio sam za 1 stoti moju karakteristiku i šta se događa? Obuhvatio sam dva puta ovu kritičnu tačku. Evo vidite ovde kako se veliki krug ovde vidi, kao odgriženo parče. Zoomimo ovde. Ajde sad zoomimo, sad ima veliki broj tačaka. E, vidite kako smo glatko obišli to. Dakle, ovde vam je minus 1, ovde je minus 1,02 i, kao što vidite, sistem je nestabilan. Kako izgleda karakteristika? Evo je, kao što vidite, uspešno je kontinualizovan. Zašto ovde imamo ovakve propade? Ovi propade vam kažu da se nalazite sa polovima jako blizu imaginarne osi. Jer ako imate pol na imaginarnoj osi, tada će da vam se desi, tada vam je 1 plus TLS na nuli i onda vam odleti u minus beskonačno ova karakteristika. Ovde nije odletalo u minus beskonačno, ali se je spustila pristojno. To je to. Šta mi je ovo TLS? To sam rekao, ovo je funkcija prenosa zapravo beta mreža, koja je malo povećana i ovde je ponovljeno to da je ovo prenosi. Eto, to je to. Dakle, Vinov most, vrlo kratko smo ga prešli, nismo ga mogli bili vremena njega. I, gde smo dalje? Dakle, ide još jedna stvar. A ta stvar je čuveni primjer 1 kroz S. Zašto čuveni primjer 1 kroz S? Zato što je to integrator, a ono je umiljena stvar, da kad ne znate šta da uradite sa vašim sistemom kome treba da zatvorite povratnu spregu, kompenzacija dominantnog pola je rešenje. Dobit ćete spor sistem, ali će biti stabilan. Šta znači, kaže ovako, utari ga velikim integratorom na niskoj frekvenciji, jer će da ovo 1 kroz S, svu dinamiku koju ne znate kako da stabilišete, koja se nalazi na visokim frekvencijama da pojede. Bitno je samo da ovo 1 kroz S bude dovoljno malo. I onda vi praktično vidite izvan jediničnog kruga samo 1 kroz S, to je stabilno, vi ste mirni. To je običajni trik
za brzo snalaženje, odnosno za rešavanje problema koje vas ne interesuje. Ono, morate da rešite nešto za prekjuče, nebitno je sve, ajde ne veze, kompenzujemo ga dominantnim polom, nećemo da cedimo se u grad. I gde smo sada? Ranu polu grava, dodatno 0,10 fol. Poznata frekvencijska karakteristika integratora. Mirrorovano, to je to. Šta se događalo po luku, skoro da se ne vidi, to je to. To je ono što sam zaboravio nekad da vam to spustim tačke, međutim možete to i sami da uradite. I, što kaže, dodato 0,10 polova. A jer ja obuhvatam ili ne obuhvatam ovu tačku, izvinite, ali to ovde nećete vidjeti. Pogledajte šta je fora, 1 kroz S, 100, 100. To je 1 kroz S, ovo 100, on je potiče od velikog R koji je 100, nego od malog R koji je 1 kroz 100. I šta se radi u tom slučaju? U tom slučaju da bi od ove linije, koju inače ste već videli od obteiva, gde se obteive, evo ga, gde je ona funkcija premasa, transfer function je, šta će bude, sad će bude samo 1, 0, 1, 0, i ovde neka bude 1, i tome funkcija premasa 1 kroz S, kaže niko ispod T, strelica gore, evo ga, i gde si, niko iste, niko iste, verovatno, jeste. E, ovo je Nikvist divno izgleda, to je ova vertikalna linija koju vidite ovde. I sada vi treba uz pomoć gledanja u pasulju ili nekog drugog filmskog trika da zaključite da li ova prava linija obuhvata ili ne obuhvata ovaj koren i početak. Ok, važno. Ajde da izvedemo tu akciju. I ta akcija kaže sledeće, uzmem nacrtom, ups, moj program dao isto što njihov program. Zašto? Moj program je radio više, on je obuhvatao veliki luk. Međutim, on ne obuhvata mali luk. Ja ne obilazim pol koji ovde imamo nulu. Ok, to je to. Ovako izgleda vaša priraštva faza. Dodato nula nestabilnih polova. Zašto? Nema nikakvog prekida. Dakle, šta ovde imam? Ovde imam minus 0,2. Ovde imam 0,2. Koliko puta sam obuhvatio 1? 0 puta prema tome. To je to. I to je to. E, pogledajte. Sjetite se, jesam ubio tu sliku, nisam ubio. Integrator. Integrator gleda malo iz daljine. Kako izgleda? Ovo je TOS bode plot, ovo vam je 1 plus TOS bode plot. Meni interesantno, vama ne. Šta je problem? Šta se radi u tom slučaju? U tom slučaju kažete, ovaj program ne rešava ovaj problem. Preskočimo u folder koji nije ovaj folder, ovaj folder. Nego ovaj folder. A ovaj folder ima program koji se zove obilaznica. A šta je obilaznica? Ono što sam zaboravio da sam uradio, to je S5. A S5 vam je obilaznica. Kako počinjemo? Počinjemo sa S1, koji je mali R, koji je 1 jot, pa radijani od 0 do 90 stepeni. Pa S2 je imaginarna osa. Pa S3 je veliki luk. Pa S4 je negativni deo imaginarne ose. Pa S5 je negativno pročence na luku. Onda povežem sve to konkatenim toga i to je sad, šta možete da pokrenete? Možete da pokrenete na primjer S, to je vaša kultura, to je vlastno je ovo, a ono što vam zapravo interesuje, to je samo ova funkcija 1 kroz S. I to je to. I gde smo sada? Sada, da se vratimo. I kažem run, ovdje obilaznica. Zašto sam pustio prvu sliku? Pustio sam vam prvu sliku zato da bih vam pokazao, evo, ovdje je broj tačaka mnogo manji. Dakle, po log space-u imam samo 101 tačku. Dakle, to već miriše da može da bude problema oko kontinualizacije, da nisu dovoljno guste tačke. Međutim, to mi neće ovdje biti bitno sad u ovom slučaju, tako da nema potrebe da sad to peglam. I evo. Kako izgleda moj set? Evo kako izgleda moja kontura. Međutim, ta kontura može malo bolje da se pogleda jedan zoom. Taj zoom će da uradi se ovdje, pa će zoom da se uradi ovdje, pa će zoom da se uradi ovdje. I evo ga zoom. Šta mi je ovo? Ovo mi je obilaznica oko nule. Ta obilaznica oko nule vam je izbegla vaš pol u nule. I to ga izbegla tako što ga nije obuhvatila. Ona ga je zaobišla sa desne strane. Prema tome mi je šutnut levo. Dakle, koliko imate polova u konturi nema polova, nema nula, dakle, 0 minus polos u konturi je 0. Sorry, no, to smo završili. Ok, sad ste videli kako izgleda kontura. Dobro, to je
to? Možete da vidite one fontove koji vam ne znači ništa. Ovo je putanje po velikom luku, promjena faze po velikom luku, putanje po malom luku, putanje po malom luku, faze po malom luku. Što bi se fazom, ovo je 1 plus t, a pazite kako će izgledati u drugom slučaju faza po malom luku. Pogledajte kako se vidi. Kad gledate jednu stotu iz minus 1, vidite ugao 0. Kad ga gledate iz 0, vidite ozbiljan priraštaj ugao. Pa onda imate jot omega osu, pa onda imate veliki luk, pa jot omega osu, i onda opet mali luk. E, ovo je fora. Ovo mislim da je dobar primjer. Dakle, što vam je mali r? Mali r je 1 stota, odnosno minus 40 decibela. Veliki r je 100, to je 40 decibela. Ovo ovde je jot omega osa, ovo ovde je jot omega. Ova slika meni puno govori. Da li govori vama, ne znam, ali ta slika meni opisuje u glavi, imam potpunu vizualizaciju kako meni izgleda kontura. Zašto je ta kontura rađena? Ta kontura je rađena samo iz jednog razloga. Da bismo zaobišli ovo i ovo i bili sigurni šta radi. Ctrl S na to, ravno na polom ovo. I to smo. Dakle, kontura sve izgleda isto. Osim ja ovo kontrolesovo, jedan kroz S, kontroles, prilaznica, prilaznica, samo sekundu da se napravim nekako malo, jesam da ne sve. Ups. Ovo je ja, mislim, a, sve vredno, sve vredno, sve vredno. Dakle, vidite nešto što je isto, što je, uvek čovjek sumnja na sebe, dakle ne sumnjaju svi, dakle upravo oni koji bi trebalo da sumnjaju na sebe, ne sumnjaju i obrnuto. Ajde, naprijed bicep sada. Što je ovo? Ovo jeste jedna procesa, sve sam radio kako treba. Vi počinjete sa polukrugom i taj polukrug je 1 kroz 0.01, polupreček, to je 40 decibela. Menjate samo fazu, evo kako se menja faza. Pa onda idete po jot omega osi, samo što ona nije u plusu, nego u minusu sada, jer je 1 kroz S. Pa po velikom luku, pa po jot omega osi negativni deo, pa se vratite po malom, donjem delu malog luka, evo korektni početak. Kako, kaže, zeros minus polus je jednako nuli, ali kako izgleda ovde moja kriva? To je ono što ranije krive nisu pratile, ranije programe nisu pratile. Evo šta je. Ovo parčence ovde vam je preslikan veliki luk. I taj veliki luk se ovde vrlo jasno vidi, ali za to jasno se vidi, vi ste morali da uradite solidan zoom, jer se ovde neće vidjeti. I upravo ta vizualizacija jeste problem koji vas nervira i iritira kad radite sa nekim svojim kriterijima. Zato što ona nije logaritmska. Usput, spremajući ovo predavanje, sam just for fun čitao nešto, tako 1 plus t, kako izgleda mali luk, veliko pojačanje. Posle toga pad, potpuno jasno, dakle, onda na visokim frekvencijama, nemate skoro ništa, i onda posle toga, ovo ovde, ovo ravan deo je veliki luk, to sam vam već pričao, i onda posle toga mirorovana cela stvar. Ok? Htio da vam kažem, prilikom spremanja ovih predavanja, pogledao sam, vama su Bode Ploc nastali dve godine posle, negde 34. godine posle Nikvistovog kriterijuma. Nikvist je teorijski lep, međutim, prilično je užasno gledati ove krive koje vam toliko puno menjaju u svojoj optici. I sad šta je bilo posle? Posle toga se desilo nešto što verovatno postoji ovde, postoji ovde. A i to je red da vam ispričam. Dakle, posledica predavanja mojih iz energetske elektronike je ovaj rad. To verovatno ne mislim da vam prikažem zato što sam ga ja napisao, ali sam preneo copyright izdavaču koji je IEEE, pa verovatno ne smete ni da gledate ovde šta piše. Dakle, to je rad koji je namenjen da ne smete se čitati bez taksimetra. Dakle, replotting the Nyquist plot. I nisam stigao nikad, evo dve godine će uskoro, da napišem to za časopis New Visualization Proposal. To nije blizu konferencija, to je tamo uređeno. I sad, šta je? Ovo je priča o Nyquistu, kako ga ja vidim. I ovo sam čak mislio da nisam napisao kratko, ali napisao sam. Kako izgledaju krive, upravo ove koje sam vam pokazao, ona i sa obilaznicom se izgleda ovako. To je to. I ima par primjera. Recimo, čuveni integrator, kako divno izgleda u Nyquistovom plotu iz okteva.
onda sam ja predložio da malo promenimo način kako se plotu. I ta promena izgleda drugačije. Vi spakujete celu Nikvistovu krivu u krug prečnika, poluprečnika. Tu postoji neka teorija, tu se ja pozivam i na Middlebrooka i koje što drugo. I to ću sada da probam na brzinu za 15 minuta da vam ispričam koliko je i trajala moja prezentacija. Ajde sad pauza da okrenemo prezentaciju. Čekajte na ovu pauzu. Mogu samo da pokrenem prezentaciju. Evo prezentacija, F5. Zašto ovo radim? Zato što sam hteo da vam pokažem kako izgledaju prezentacije na konferencijama, gde se u principu razmenjuju ideje, traže i nalaze prijatelji, saradnici, istomišljenici, vidite šta drugi ljudi rade, šta je aktualna tema u istraživanju i kuda se svet kreće. So, reporting the Nyquist plot, new visualization proposal by me. Yeah. I sad, šta je ovde priča? Hajde da napravimo pauzu, da vidim kako ću da se organizujem, da to stane 15 minuta. Hop. Pauza. A ne, nije 15, nije 20 minuta. Ok, 27.34, dakle, nećem izbaciti sa fakulteta, mislim iz zgrade, ovako bi, ali ne mogu. Evo nas, dakle, mislim da je prava stvar koja se vidi, monitor i ja pritisnem 1F5. Počinjemo sa prezentacijom rada od pre 2 godine na konferenciji u Novom Sadu. To je međunarodna konferencija koja ide u IEEE bazu, međutim, već sam video sada u pauzi da jednom citirate. Tako da to očigledno neko čak i čita. Ok, ajde vidimo šta je. Nikvistost, kriterijum stabilnosti, to mi je jasno šta je, dosta vremena sam potrošio na njega, zato što u knjigama nikad nemate to napisano i dobijete neko sveto pismo gde nikad niste sigurni da li je to stabilno, da li je to nestabilno, čemu to služi. Dakle, hteo sam jednom za uvek da to raščistimo, da ne bude problema. A mislim da kroz to može i niz drugih stvari koje su korisne za kasnice pokrije. Startit za fixed to Barkhausen criterion, to sam dovoljno pričao, dakle da zakrpite Barkhausena, ono veće ili manje od 1 plus jok 0, što je super glupost. Međutim, u to dobu Barkhausena ljudi nisu ni učili kompleksnu analizu. To je bila neka duboko ezoterična, duboka matematika koja je bila potpuno strana većini običnih inženjera. Original derivation complicated. Uzmite i probajte da pronađete, a vi ćete se snaći tu, kao što i mi se snađemo, originalni rad Harija Nikvista iz 32. godine, koji je prilično dugačak, prilično težak, jer sam ga nosio u torbi, i da vidite na šta liči, ništa više. Dakle, mislim da ima smisla da pogledate ako ste zainteresovani za to. Sada se uglavnom predaje koristeći Cauchyjev princip argumenta, međutim, i to nije baš bilo tako jednostavno, jer Cauchy sam je napravio bug u jednoj verziji te teoreme, gde nije uzeo polove f od c, nego se samo bavio nulama i tako dalje. Ok, to je fundamentalni kriterij, nema šta. Fairly esoteric, zašto bi inače bilo ko izbjegavao da ga pomene u knjizi, kaže, to je radio neko drugi, ili that's beyond the scope of this book, i tako dalje. Duboka matematika, to je tačno, ali elegantna. Mislim, ona je duboka, ali ona je jednostavna. Ne tu puno nešto da treba da rbate neke Besselove funkcije ili tako nešto, nego je sve u suštini jednostavno, ali morate svaku stepenicu da razumete od početka do kraja. Kriterijum je sam po sebi highly abstract. Dakle, nije veće ili manje, nego je obuhvata ili ne obuhvata. A to obuhvata ili ne obuhvata su topološke stvari. A topologiju niste ni učili na fakultetu, a ona slovi za prilično abstraktnu matematičku disciplinu. Sjetite se samo Mebiusove krive koja ima samo jednu stranu, Mebiusove trake, ne krive koja ima samo jednu stranu. Međutim, taj highly abstract topological criterion se pretvara u clockwise encirclement, dakle, kritična tačka je minus 1 plus 1 0, ako je obiđete u smeru kazaljke na satu, dodali ste 1 nestabilni pol. Ako ste kontra clockwise je obišli, rimunuli ste, sklonili ste 1 nestabilni pol. Od čega? Od open loop funkcije premisa. Dakle, kriterijum je relativan, dakle, while closing the loop, topological, dakle, svodi se na obuhvata, ne obuhvata, što je topološki pojam, i relativan u odnosu na vašu funkciju premisa. Obično tu open loop funkciju prenosa znate, jer ste to uzeli i napravili i kažete, ok, to je stabilno, i ako je stabilno ili znam nešto o tome, hoću da vidim kako da menjam loop gain, kružno pojačanje, da bih postigao određene stvari vezane za performans zatvorene petlje. I o tome će biti reči u narednom času i do kraja semestra. Ok, hard to teach.
meni se čini da jeste. Requires focused and competent students. Ono što sam primetio to je da vi pratite ovo predavanje, što me moram da priznam iznenađuje. Priznam, da, zaista iznenađuje. I, ajde kažem, to je tako. Frequently hard to visualize due to imaginary access poles. Sjetite se onog jednog kroz S i one male obilaznice. Onog programa obilaznica koji sam i zaboravio da sam ga prije 5 dana napravio, jer to je nastavni program i nešto za se koristi, a dnevnih problema imate uvijek koliko god hoćete. Closed curve is not closed, but it encloses. Sjetite se onoga jedan kroz S kad uzmete da ga ispotujete kako divno izgleda prava linija vertikalna i sad se pitate da li ono obuhvata ili ne obuhvata kritičnu tačku. Dakle, kriva koja nije zatvorena treba da zatvara, da enclose nešto. And this is the point where our story begins. To počinje kad sam ja razmišljao kako da predajem te godine ovo. Kaže, niko ste stabiliti kriterijom revizije, tracking system. Iz nekog razloga mi je tad palo na pamet da se duplo vezove funkcija prenosa u otvorenom petlju. Ok, nastavit ćemo tako. Za ovu prezentaciju nisam baš teo da menjam celu stvar. I kaže ovako, transfer function duplo V je numerator kroz denominator obesa, to je to, a oni su polinomi. Takvi da je degree numeratora manji od degree, manji od jednog degree denominator, ovog imenica. Which is satisfied for systems without algebraic degeneration. Ovo sa algebarskom degeneracijom je isto trik koji sam ja ovdje podvalio, zato što to oni kažu nisu kauzalni sistemi, što ne bi bili kauzalni. Tu ima sad opet filozofije šta je i kako je, ali algebarskom degeneracijom smo se mi dosta bavili na ovom predmetu. Nažalost, ne iz teorijskih razloga zabave, nego iz krajnje praktičnih razloga, pošto u energetskoj elektronici ili se raspada graf, ili je algebarska degeneracija, a najčešće ova se događa. I problem je da li je HDS koje je duplo V kroz M plus stabilno ili nije. Reč o Barkhausenu, polovi su na 1 plus duplo V DS jednako 0, mislim da to je krajnje očigledno kad je ovo 0 imate polovi. Odnosno kad je minus duplo V, minus 1 plus 1. Pogrešna generalizacija ima stabilno ako je ovo manje ili jednako 1 plus 1. Ili ako je minus duplo V od manje jednako 1, gde je imaginarni da je jednako 0. Ima tu i kriterijuma sa apsolutnim vrednostima. Dakle, svakakve glupave generalizacije su intuitivno radili ljudi dok nije Nikvist razrešio tu stvar. Kako on te 32. godine znao toliko matematiku, ja ne znam koju on školu završio, ali mislim da je dobro bilo. Nikvist u kriteriju revisiting the first disaster, dakle prva katastrofa je jedan proces. Dakle, nešto najobičnije da običnije ne može postojati. Zatvorite povratnu spregu oko integratora. Tu prvo vidite da pojmovi negativne i pozitivne povratne sprege su super besmisleni, jer vama phase shift niti je pi, niti je 2pi, niti je nula, nego je pi pola negde upada. Pa sad da li plus, da li minus, problem. Kako izgleda duplo V, ovaj multiprimer, W, open loop gain, 1 plus S. Kako izgleda closed loop gain, 1 sa 1 plus S. Dakle, polovi, jasno, negativno delo kompleksne ravni, definitivno stabilno. Vi sad uzmete program koji će sve da vam reši, jer naravno svi mi znamo da ništa bolje nema od toolboxa, uzmete toolbox, pritisnete dugmence i dobijete ovo. E sad je pitanje, je li ova kriva obuhvata ili kriva ne obuhvata ili ne obuhvata? Kako se ovaj diagram dobio? Iz Octave-a direktno, prvolinijski, tako što sam ih eksportovao u LaTeX. Dakle, to je apps LaTeX ili tako nešto. Tako da vidite da imate LaTeX lettering i vidite punu liniju, to je J-omega. Isprekidana linija je minus j omega osa. Gde su obilaznice? Nema ih. That's the point. Vama program za control system design ne pravi obilaznice. Ok. Nikvist kriterijum revisiting escape contour. Dakle, šta je ovo za obilazan pol? To sam vam pokazao. I ovo je veliki luk, tokom koga ne bi trebalo da ima prirasta faze vaše funkcije prenosa, što je tačno u ovom slučaju, zato što je jedan proces. Ok, the first disaster, uzmete i ispotujete, kako to izgleda? Izgleda ovako, ovo je što mi treba. Čekajte, kako sam to dobro pogledao? Ovo nije na nekim stotinama, hiljadama, milionima, nego je na dva. To pada u nulu i očigledno ne obuhvata kritičnu tačku. Ovdje imate jedinični krug, koji je ključan, jer kad se nalazite u njemu, ne možete da ugrozite ovu stabilnost. Ako se nalazite ovde samo, u negativnom kompleksnom povratu, negativnom delu, jotome
njega sa vašim krilom, ne negativnom delu imaginarne ose, tada ne možete da ugrozite ovu kritičnu tačku. Dakle, to su sistemi prvog i sistemi drugog reda ako nemaju polove na imaginarne osi. Dakle, ovo je ono što želimo. Kako bi ja to mogu da plotim? Šta mi zapravo plotimo? Mi plotujemo kompleksne broje koji se sastoji iz realnog dela i imaginarnog dela. To je u ponovnoj formi. Dakle, R od S je koren iz toga, faza je ovo. I Fi od S je nekako kontinualizovana. Another paper of mine. Taj another paper se bavi merenjem frekvencijskih karakteristika, ne bavi se nijesto. R od S je problem. I sad, šta je mene mučilo dok sam spremao vaša predavanja? Kako ja da crtam te R-ove dok sam predavao još na tabli dok nije bilo korona? Ideja je bila ajde da komprimujem nekako taj R od S, jer bode plot je jedna divna stvar koju vam komprimuje pojačanje 100 na 40 decibela, pojačanje 1000 na 60 decibela, 10.000 na 80 decibela, dakle, ogromni brojevi se kroz logaritam spakuju. Međutim, logaritam za polarni plot nije dobar. Zašto? Zato što logaritam vam brojeve koji su pozitivni, apsolutne vrednosti, pretvara u pozitivne i u negativne. Zavisi da li su manje od 1 ili veće od 1. I to je bio onaj jedan bug koji mi se desio u nekim prezentacijama pre nekoliko časova, gde sam plotovao umesto samog ro, njegov logaritam. Ostao mi taj logaritam i to je propagiralo dalje. Dakle, logaritam nije dobra funkcija za komprimovanje ako želite da održite fazu. Morate na neki drugi način, nekom drugom nelinarnom funkcijom da obradite taj R, da on se preslika na konačne brojeve, ali konačne pozitivne brojeve. Ne smete da dirate negativne brojeve, jer negativni broj, kada uzmete i nacrtate, on će da vam promeni fazu. I to je ono što je problem. Ok, kako treba da bude ta funkcija za komprimovanje? Mora da bude monotona, da bi preserved topological properties of the critical point encirclements. Dakle, da li je obuhvatan ili ne obuhvatan, mora da bude monotona funkcija. Dakle, ne mogu sada da preslikam nešto naopako i onda da napravim na taj način kroz tu funkciju obuhvatanje kritične tačke. Rho od nula treba da bude nula. Dakle, treba da držim base point gde je faza irelevantna. Dakle, kada imam amplitudu koja je nula, treba i ta komprimujuća funkcija da mi bude njena vrednost nula. Rho od 1, dakle ta komprimujuća funkcija, mora da bude 1, da bi zadržala kritičnu tačku i njenu vizualizaciju fazne margine. Šta je fazna margina, detaljno pričam na sledećem času. Mislim, detaljno se razumevaju, to ste već čuli taj pojam 15 puta. Dakle, hoću da mi to bude tako, da mi ostane kritična tačka koju obuhvatam na isto mesto. I limes R, kad R teže beskonačnost, i rho od R, treba da bude konačan, da bih spakovao dijagram u finite space. Taj finite space je ovde 2, jer sam izabrao takvu komprimujuću funkciju. I sad, šta je komprimujuća funkcija? Prva koja mi je pala na pamet je 4 kroz pi puta r cos tangens od R. Zašto? Prvo, sve ove uslove mi zadovoljava. Dakle, kada je rho 1, r cos tangens od 1 je pi četvrtina, 4 kroz pi puta pi četvrtina je 1. Dakle, zato je stavljeno ovde 4 kroz pi. Kad tera r na beskonačnost, to postane pi pola, pa se to zakuca u 2. A r cos tangens od 0 je 0, dakle sve je zadovoljeno. Šta je to? To mi je amplitude angle. Dakle, pogledajte šta je taj rho od r. Taj rho od r se dobija tako što preskalirate ugao pod kojim, dakle, ugao pod kojim vidite r sa rastojanja 1, vam je pi kroz 4 puta rho. Dakle, ja sada, kad mi je taj ugao pi pola, dakle, r mi teže beskonačnosti, ja imam rho koji će da mi bude jednako 2, tako, pi pola, jeste, pi pola, jeste, to će biti 2, ja ću videti ugao koji je pi pola, rho će da bude 2, dakle, jeste, tako. Kada sa 2 pomnožim pi četvrtinu, dobijem pi pola. Kad je rho jednako 1, evo ga r je jednako 1. Kad je rho jednako 2, ups, ovo ide u beskonačnost. Ovo ovde je linija koja kaže koliki je ugao, ne samo indikator da govori o tome koliko je rho zadatelj. To je to.
Druga mogućnost je da napravite familiju komprimujućih funkcija, a ta familija komprimujućih funkcija kaže R maksimum, ako ja izaberem, R na k sa R maksimum minus 1 plus R na k. To sam izmislio funkcije i oni isto zadovoljavaju sve ove kriterije. A R maksimum je radijus kruga u koji ja ceo polarni plot spakujem. To je to. Ja mogu da biram to koliko će da bude, kako hoću da mi bude vizualizacija, kako mi je odgovara. Okay. Ovo k, koji je veći od jednog parametra, dakle možete da se igrate i da pravite, ovdje imam dvodimenzionalne, dve dimenzije koje mogu da se igram da dobijem različite funkcije prenosa. Kada je R maksimalno jednako 2 i kada je K jednako 4 kroz pi, to mi je približno kao onaj Argo Stanis. Razlika je 1,5%. E sad, bode plot. Evo ga bode plot. Ovo bode plot funkcije 1 kroz S. I sad kad uzmete i njega isplotujete, dakle 1 kroz S to je trivialno, 10 na 0 to je 1. Ovde, plavi deo, vama po devu nidobruku negativna povratna sprega, odnosno povratna sprega radi ništa. Dakle, to što ste vratili možete da zanemarite, kod da ga niste ni vratili. U ovom ljubičastoj zoni, dakle ljubičasta zona, vam je zona kada nit vam radi, nit vam ne radi. Jeste, bolji je tracking sistem u toj ljubičastoj zoni nego da nema, ali nije bog zna šta. A crvena zona je prava stvar. Zašto je crvena zona prava stvar? Zato što vam je 20 logaritma na R jače od 40 decibela, što će reći jače od 100. To je vama greška trackinga je ispod 1%. I ja sam tu granicu ispod 1% usvojio kao granicu. Kako to izgleda kompresija? Imate R, R u decibelima i R. R1, to je 0 decibela, R je 1. Ako bi R bilo 0.1, to bi bilo minus 20 decibela, a R bi bilo nešto između 0 i 1. To mi nije palo na pamet, ali šta je pamet? To bi sad dobro recimo. 1 desetstvo, vidite kako decibeli polako napreduju, kako ovde nule rastu. Pogledajte šta se događa sa R-om. R se zasićuje već na ovih 40 decibela, vi ste vrlo blizu krajnje vrednosti. I to vam je ta kompresivna funkcija. Alternativa tog bode plota kaže ovako. Ako mi se R nalazi na 2, tu negde, to je dobra povratna sprega. Ako je 2, između 2 i 1, ta povratna sprega, pa ja tako nešto, neke jade radi, ali nije bog zna šta. A ako ispod 1 bacite tu negativnu povratnu spregu na služenicu, to povratnu spregu na služenicu. Šta se događa sa fazom? Evo vidite kako faza. To je alternativa koja proističe prirodno iz generalizacije. Dakle, kao što vidite, bode plot koji je komprimovan, može da se kaže, ga je sad je prevaziđen surovo. Dakle, komprimovao sam nešto što se menja, sačuvamo Bože koliko, ovde je 10 minus 6, 1 kroz 10 minus 6 je milion, a ovo je 1 milioniti deo. Dakle, odavde do ovde vam je 10 na 12 puta u Nyquistovom plotu razlika. Ovaj bode je to sve na razliku od 240. 10 na 12 je solidan broj, 240 je mnogo manje. A ja sam sa ovom kompresijom to spakovao između 0 i 2. Okay. I kako izgleda bode plot? Strange. Već ste videli ovaj graf. Znači, asocijacija na Grace Jones. Strange, Synthes graph before. To je to. Dakle, hop. I potpuno jasno, potpuno pravolinijski, zatvorite povratnu spregu, ne obuhvatate kritičnu tačku. Ok, ovo je bio jednostavan primjer. Pola konture, kako izgleda, evo ovako, prvo smo imali obilaznicu sa 90 tačaka, tih 90 tačaka 90 stepeni, bili smo sa 10 na minus 6, to je ono što je bilo 10 na minus 2 kod mene primjer, a onda sam posle terao do 10 na 9. I to je kako izgleda konture. Priraštaj argumenta za samu funkciju open loop, evo što je bilo, dakle pogledajte kako išao rho minus 1. Dakle, počeo je sa 2 i onda se zakucao na 1. Zašto? To je rho minus 1. Priraštaj argumenta u odnosu na kritičnu tačku. Šta je bilo sa fazom? Kao što vidite, počeli smo 0, završili smo 0. I nikakve razlike u fazi nema, dakle nismo menjali no change in the number of one state of poles. Drugi slučaj, kvadratna funkcija, i ta kvadratna funkcija je funkcija, ups, šta kaže dobro, ta funkcija je dvostruki pol, pol zero map, dobijen iz octave-a, evo kako je zdobno, nikakav problem, dakle sve je stabilno, minus 0,9, minus 1, dva pola su udarena ovde.
Nikristov plot, ovo vrlo liči na onaj plot trećeg stepena od koga sam počeo časove danas, i to nema šanse da bude nestabilno. Međutim, to se sve nalazi u jediničnom krugu, to je jadna povratna sprega, ništa to znači ne može da se vidi. Kako to izgleda u ovom mom plotu? Pa izgleda skoro isto, vidite da nema neke naročite razlike. Dakle, kompresija nije ništa značajno uradila u ovoj zoni, a ta zona je upravo značajna za stabilnost. Što je bilo sa Ro? Evo kako je Ro se menjao, dakle, ovo vam je prikazan plot sa ovaj logaritamski, ovaj atom, kompresija moja, dakle, između 0 i 2, kako je išla faza, išla na minus 180, potpuno očekivano. Šta je bilo sa rho minus 1? Dakle, šta je bilo sa plotom, sa priraštenom argumentu u odnosu na kritičnu tačku, tako kao što vidite? Malo više na dole, da se vrati u gore, dobro ništa. No change in the number of unstable poles. Ok, to je na polovini. E sad, pole zero map, šta kaže? Imate pol u minus 1 i ovde imate 1 pol u 0. Ali ovo je nova funkcija, 1 sa ss plus 1 u kvadratu. Šta vam kaže u Nikristovom diagramu vaš oktev? Da vam ovu šaru. I sad vi na osnovu ove šare treba da zaključite da li je to stabilno ili je to nestabilno ili šta, šta s tim da radimo. Pa da li obuhvata ili ne obuhvata kritičnu tačku? Vidim da gazi preko nje. Da li gazi baš ili pogledajte, ovo je de milion. Dakle, ja to ne mogu da vidim. Pogledajte kako moj predlog radi na to. Je li obuhvata ili ne obuhvata? Ne obuhvata. Ovo je stabilno. Nema nikakve problema. Vidite koliko je jedna odvratna kriva, kada se pravilno vizualizuje, da jednu vrlo pristojnu i razumljivu krivu. Šta je bilo sa fazom? Dakle, faza vaš alternativni bode plot počinje sa 2, završava sa 0. Faza je minus 90 stepeni koji počinje od ovog 1 kroz S, se spustila na minus 270 stepeni, tih 180 stepeni do dola S plus 1 kvadrat. Šta je bilo sa vašim brojem nestabilnih polova? Pogledajte priraštaj argument. Hop, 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 vratili smo se na početak. No change in the number of unstable poles. Pritom, ja ovde crtam samo pola dijagrama, da bi crtam samo ovaj deo ovde. Nisam crtao ovaj ostatak koji će istu stvar da vam uradi, pa nema potrebe da se crtava ipak malo za advanced problem. Ok, i kako izgleda close zero map, close loop? Evo, kao što vidite, sve je stabilno. Ovde mi je nula, evo dva pola, evo gde je treći pol. Sledeća stvar je to isto, samo povećam pojačanje na 3. Kako mi izgleda Nikristov plot? Jednako nerazumljivo kao prethodno. Ali taj jednako nerazumljiv plot, kad vi isplotujete na ovaj način, kako sam vam predložio, očigledno obuhvata i evo ga, jednom je obuhvatio kritičnu tačku u prvom delu krive i onda posle će ga obuhvati još jedan. Ok, kako izgleda bode plot? Evo ga bode plot, alternativa, dakle sa argus tangensom komprimora. Šta kaže? Dodali smo dva nestabilna pola. Dva puta smo obišli kritičnu tačku. Pogledajte šta je bilo sa fazom. Spustila se na minus 360 stepeni. Spustila se na minus 360 stepeni, ovde je priraštaj crtan samo za debelu plavu liniju. Dakle, za ovu tanku, pošto će da uradi istu stvar, nije crtano ništa. I, evo vidite kako potpuno jasno vidite da je ovde promjena bila za 180 stepeni. Ovo je rfi, evo je promjena ovde za 360 stepeni. Druga kriva, drugi deo krive će da obiđe još jedan krug, i onda ćete da dobijete promjenu koja je od celih dva kruga, odnosno dodajete 12 kruga. Ok, dečice, mene sada zaključavaju, dakle, to je primjer 2a, ja ću tu da nastavim sutra, 2a primjer, i brzo ćemo proći kroz ostale primjere i radimo krajnji praktični primjer ovog. Ok, kids, to je bilo sve za večeras, ja sada moram sa fakulteta, vidite kako smo ljudi visoko poštovani profesori, ne mogu ni portiri da nas ostave malo duše.